Halo? Milice, gde si? Svi te čekamo. Evo me, bukvalno sam ispred ulaza, evo sad izlazim, tu sam za 3 minuta, znači čekajte me, molim vas. Neću kasniti ni ovaj put, stvarno dolazim na vreme. Aj, čao. Zdravo ljudi. Prvo svega želim da se izvinim što nisam snimala malo poduže vreme. Morala sam da učim, ali stvarno sada ne lažem. Za ovaj video spremila sam vam nekoliko čestih laži koje svi mi govorimo, prilično često. Nadam se da ćete uživati u današnjem videu i to bi bilo to. Halo? Milice, hoćeš da izađeš napolje? Jao, izvini, danas stvarno ne mogu da izađem, znači bukvalno imam ceo dan da učim. Ajde, sledeće sutra je prekosutra, a danas stvarno imam puno toga da učim. Ajde, čao. Few moments later. 2 hours later. My shirt smells like Chipotle. 6 hours later. Milice, gde si kupila tu majicu? Predivna je. Hvala ti, ali stvarno ne znam, mama mi je kupila, izvini. Ipak ti to govorim da ne kupiš istu majicu kao i ja. Milice, ili imaš žvaku? Molim te mi daj. Izvini, to mi je bila poslednja žvaka. Danas ću učiti ceo dan. Samo da gledam par YouTube videa. A mogu malo i TV da gledam. Čita mi se danas nešto knjiga. Mogla bi malo da jedem. I ove novine mi deluju zanimljivo. Učit ću sutra. Samo jedna kockica čokolade. I još jedna. Neće mi valjda ništa škoditi od još jedne kockice čokolade. Ovo je posljednja kockica čokolade, obećavam. Malo ću cijelu čokoladu, baš mi briga. Ajde, Milice, da odgovaraš. Ali nasledice, ja nisam učila. Što misliš nisi učila, a što nisi učila? Juče sam bila kod babe, imala sam da učim druge predmete, imala sam trening, imala sam obaveze nastavnice. Možda mi kažeš drugi zadatak, molim te. A peti? Hvala ti, sad ću ti kažem šta mi još treba. Kako će radila 7. zadatak? Jel ja to vidim da vas sve pripisujete? Ne, nastavnice, samo sam mi tražila gumicu. Milice, mogu telefon da se slikam, molim te? Izvini, ali nemam baterija.